O sieca odavci, teto bradić, ovi čidovi, tu će imaju više neko ti. Doba vidit će i ona kraće, a debi ja će ne, pa će priga. Aj, što me tada tražiš? Aj stani, Lek, aj stani. Što me sada traži, aj... Hoću na papini kina, a sveći makati. Na! Biće me gorna, biće me čukati, kratite me. Ne! O! Bravo! Ajde, tada, naj, ja ti ću čak, za tebe. Neće mami dveći, nema čato bodebe, gudača, gudača, dobom čato ne vidim. Ja ne volim kad se ti tako vrtiš. Ti lepo trebaš da staneš i da pevaš. Hoćemo pugama. Nećemo dok se vrtiš. Zaustavi se. Ti ću pokrio, sad ću mi da doleka.